Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Našao sam na sajtu, da li je ovo salon za masažu i terapeutski centar Desire? Jeste, izvolite, ja ću vam se predstaviti, ovo je naš salon. I ovde se obavljaju masaže i tretmani. Ja sam Klara, za početak da se predstavim. Kao što možete videti, ja ću vas prvo sprovesti kroz ambijent našeg salona. Salon nije mnogo veliki, ali je mnogo značajan i mnogo pomaže ljudima, mislim stvarno ljudi dolaze ovde. Ova prostorija ovde je za prijem klijenata. Ovde klijenti dolaze, znači tu čekaju na red za masažu, ako je već zauzeto, ako ne, odmah ga primamo na terapiju ili na masažu. Kada klijent dođe, ima pravo da sa kvantnim analizatorom odradi neke vide testa, gde se njemu utvrđuje neko zdravstveno stanje, pa prema tom analizatoru mi ustanovljavamo da li ćemo ga preporučiti na masažu ili ćemo preporučiti na tretmane. Evo, ja ću vas... Gde radite masaža, gde tretmane? Evo, ja ću vam sada pokazati, imamo dve prostorije. Ova prava prostorija, ona je ovde za rade se masaže. Imamo, kao što rekao, malo bolje da vas uputim, relaks masažu, imamo terapijsku masažu. Znači, šta to predstavljaju te masaže, ja ću vam ukratko malo opisati. Znači, vrste masaže koje imamo, to su shiatsu masaža, anticelulit masaža, kao što možete videti, evo imamo ovde i pod punom smo opremom, znači za anticelulit masažu, da se to što bolje odradi. Kao što rekao, shiatsu, anticelulit, antistres, biomasaža, da se malo, kako da kažem, duhovno pročiste ljudi, da se totalno opuste, što se kaže, da budu skroz zadovoljni. Ajurvedske masaže, Bali masaže, Sobuda masaže i mnogo drugih vrsta masaža. A kakvi su ovo sertifikati ovde? To su sertifikati od Zorana Sokolovića, našeg šefa, gazde, kako bih se izrazila, i to su sve njegove nagrade i diplome. Šta je ono završio, imate za biomasažu, bioenergetičar. Dobro, a recite mi, a gde se rade tretmani? Tretmani se rade u ovoj ovde prostoriji. Evo, uđite slobodno, pogledajte, naravno. Kao što vidite, topao je ambijent, malo je drugačija boja, neka zlatna, da ne bude sve monotono. Evo, neki tretmani, znači koje naš salon ovde pruža, to su pilinzi, znači pilinzi nega kože, tretmani kristalima, tretmani magnetima, venduze, biotretmani, i imamo mnogo drugih tretmana, sad mnogo ih ima, pa... A radite neke kombinacije tretmana ili samo... Pa radi se. Može da se koristi recimo zajedno venduzi, kristali? Naravno, naravno, sve je to po mogućnosti, sve kako žele naši klijenti. Ako presure, znači bockanje, kao što svi znate, akupunktura, akupresura. A kako se zakazuje kod vas tretmani i masaže? Kod nas tretmani i masaže bilo bi poželjno da se zakazuju ranije, da bi svaki klijent uskladio svoje vreme, mesec dana, 10 dana, ako nismo...